E, stanite, stanite, momak, stanite, evo je Jelena. Zaustavite, pa ne vidim je da trči. Zaustavite, molim vas. Jeco! O, Jeco! Te jurim po šumi! Pa, stvarno! Te jurim s pekarima, da, zdravo, Mađa! Ćao! Vice šampionka sveta. Zatim evropska šampionka, je tako? Da ne pričamo o nacionalnoj varijanti, to se podrazumeva. Da, dva puta državna, međunarodni šampion, da. I pritom, u celoj toj priči, ako sam dobro razumela, znači, u pitanju je fitness model, tako, gde se ocenjuje skladnost tela, definicija tela i mala mišića. Mala mišića. Mišića, e da. Zato si ti tako ženstvena. Jeste. Sad, da mi ne zamere one druge, ja sam uvek više za tu ženstvenu varijantu i čini mi se na tom ocenjivanju, sem u kupaćim kostimima, pojavljate se i u haljinama. Jeste. Što znači, ipak tu neku ženstvenost klasira. Ženstvenost moramo da izrazimo tu, naravno, jeste. Ja te posle vodim u Asterix na onaj jogurt bez... Fit jogurt. Pazi, nije nam sponsor, ali da pomenimo. Ne, da. Znači idemo u Asterix, idemo na Elasir. U Asterixu. To je... 0% masti. 0% masti. Ti, sem što otvaraš teretanu koja će se zvati Jungle, jel? Da, Jungle Gym. Na Tošinom bunaru u Zemunu. Otvara se 1. jula. I to će biti... baš će biti veliko otvaranje. Biće dosta medija. Znači, planiram da pozovem velike ljudi iz fitnessa. Biće veliko otvaranje. I biće veoma posebna teretana, jer ja mislim u Srbiji ne postoji teretana koja ima temu. Znači, moj interijer će biti baš kao džungla. Hoću da te pitam i kratko da mi odgovoriš, s obzirom da te Tarzan čeka, jao, kako je nervozan. Smini se malo. Ovdje se sad mi rastajemo. Hvala puno. Ja ti želim stvarno dugovečan brak sa Tarzanom. Hvala, ja se nadam. Našao je pravu. Ako se ne zapusti. Ako neko Tarzan, ma ne, on to zbog tebe nikad ne pazi kakve pločice ima. Jeco, kolekcija ši. Njihov slogan je She's One, ona je prva, jedina, kako god hoćeš. A ti to stvarno jesi u svakom smislu. I evo, Zorana ti ovo poklanja. I molim ti samo da mi javiš kako se Tarzanu sviđa, kako ti stoji baci. Imam za tebe nešto, mi je to donao. E, ovo je jedna ruža iz džungle koja je porasla samo jedna u mojoj džungli i ovo je za tebe. Ima jedna porukica ovde, možda mogu pročitaš, da pročitam, naravno. Mislim, da razglasam. A ovaj poklon je specifičan od mene. Čekaj samo, molim te da vidim. Još jedan krug za Tarzan je. Da. E, molim da nek se ćeš se udati za njega. Udađu se. Definitivno. Hvala ti, ruža mi je omiljeni da. Cvet. Ovo Tarzan ćeš to zna. Uzeti i ja mislim da će ti koristiti ovo veoma. Aha. Izvoli, možete ga uzmeš. A čekaj, ajde pokaži. A pokaži. Pravi. Malo je težak. Ma jao, šta težak. Jao, jedino mi što je smeta što je crveni. E, pa sad. E, hvala ti. Ništa, hvala ti, tamo, draga. Biceps, malo. I ajde ovako da vidimo, znači 1. jula je otvaranje. Tako. Šta sam ja do 1. jula uradila sa ovim tegom? Da. A Tarzana poljubi, mislim, prijateljski s moje strane. Prijateljski. Ćao. Laži, ćao.